Za hrišćane koji poštuju julijanski kalendar, juče je počeo Vaskršnji post. Najduži i neki bi rekli najstroži post u godini. Već na početku prve sedmice posta trebalo bi se pridržavati takozvanog trimirja i juče, danas i sutra ne bi trebalo ni jesti ni piti. U kalendaru posta uglavnom se jede hrana spremljena na vodi, vikendom je dozvoljeno spremanje namirnica na ulju, a tek dva dana u toku sedmonedeljnog posta dozvoljeno je jesti ribu. I sad je pitanje da li može svako ko želi da posti da to učini i na koji način, da li smeju i kako da poste dijabetičari, kako srčani bolesnici, kako oni koji imaju problem sa bubrezima, da li treba postne obroke spremati za nekoliko dana unapred i koliko je štetno svakog jutra za doručak završavati u nekoj pekari. O ovome u Uranku razgovaram sa doktorkom Brankom Lazić, ona je specijalista opšte medicine, i sa Marijom Rapajić, ona je nutricionistkinja. Dobro jutro i dobrodošli, hvala vam što ste u Uranku. Dakle, je li opasno, doktorka, za naš organizam rešiti, dakle, evo ja od ove godine postim, tri dana ništa, samo voda. Opasno po zdravlje, na to mislim. Prosto zdravi ljudi, u koje, pretpostavljam, i vi spadate, mogu da izlože svoj organizam naglim promjenama. Vi ste sami rekli da, nažalost, ljudi i koji nisu sasvim zdravi ili imaju neke faktore rizika, žele da poste i tu njihovu želju podržavamo, s tim što za to treba da se pripreme. Znači, najbolje da se konsultuju pre takve odluke sa svojim lekarom koji ih dobro poznaje, to bi otprilike bio specijalista opšte medicine, jer mi pružamo tu kontinuiranu negu tokom vremena i najbolje poznajemo svoje pacijente. I naravno, po našem nalogu ili i bez našeg naloga sa nutricionistima, koji su ipak, moram priznati, stručnjaci u toj oblasti, preporuke koje vrste namirnice, koliko, za uz koja bolesno stanje može da ide. Dobro, ali ako pričamo o potpuno zdravim osobama, doći ćemo i do kategorije ljudi koji imaju neke bolesti. Dakle, ako pričamo o potpuno zdravim osobama, da li te promjene, dakle, mi vodimo jedan način života i onda rešimo da narednih sedam nedelja vodimo potpuno drugačiji način života kada je reč o ishrani, pa se onda posle tih sedam nedelja vraćamo na stari režim, pa onda dođe novi post. Dakle, da li te oscilacije u načinu ishrane mogu da dovedu do nekog zdravstvenog problema? Mogu, naravno. Mogu, jel? Pre svega na organima za varenje. Znači, za post se uglavnom konzumiraju namirnice bogate biljnim vlaknima. Koliko one nisu termički obrađene, mogu da naprave poremećaje i varenja i prosto upala želudačne sluznice, lučenje viška kiseline. Šta vam se dešava sa pankreasom? Pankreas takođe, on luči enzime za varenje, ali on je mnogo više u problemu kada uzimamo masnu hranu, odnosno hranu koja je bogata zasićenim masnim kiselinama. To kod njega može izazvati akutnu upalu i napraviti ozbiljan zdravstveni problem koji može i da ugrozi život, ali to se dešava obično po završetku posta, kad se pređe na mrsnu trpezu, i tada znaju naše kolege na urgentnom centru i hitnoj pomoći koliko posla imaju. Takođe, ta nagla promjena, znači sa prelaska sa posne na mrsnu ishranu, zna da bude jako, jako opasna. Da, i recimo, sveštenik Arsenije Arsenijević ističe da je normalno da ljudi osjećaju nemir i stres na početku posta, jer se menja način života na koji su navikli. Ovo je uobičajena reakcija na promene, slično kao kada ljudi odu na odmor i prvih nekoliko dana budu nervozni. Neko se, većina se čak i razboli, kažu, padne vam adrenalin, pa odete na odmor i onda se lečite. Ali taj stres i nervoza, da li to izaziva hrana, odnosno neunošenje hrane, ili nešto drugo? Pa svakako da promjena u kalorijskom unosu izaziva stres, koje drastično, tako je, ali i samo to odricanje od uživanja, jer većina savremenih ljudi u hrani, naročito brzoj hrani, koja može da izazove i zavisnost, kao i slatkiši, nalazi jednu vrstu uživanja, odnosno jednu vrstu opuštanja, i zbog toga prosto imamo više od pola stanovništva je prekomerno uhranjeno.
manjeg kretanja. Znači, opšta medicina prilazi zdravlju sa holističkim pristupom. Znači, i telesno je naravno važno, bavimo se medicinom zasnovanom na dokazima, ali je takođe i pitanja duše, psihe, socijalnog stanja, ekonomskog, su veoma važne za ukupno naše zdravstveno stanje. Znači, kvalitetna postna ishrana koja je brižljivo pripremljena, znači što uključuje prvo nabavku tih namirnica, zatim vreme da se one na adekvatan način pripreme, nisu možda dostupni svima koji bi želeli da poste, a na kraju krajeva savremeni čovek koji je, recimo, radno aktivan i nema ni vremena za takvu neku akciju. Jel postoje neke kategorije kojima je post zabranjen iz zdravstvenih razloga? Pa to su svakako teški hronični bolesnici bilo koje kategorije, jer njihov organizam ne može da izdrži prvo te drastične promene. Pre svega su to dijabetičari koji su na insulinu. Manjak šećera u krvi je mnogo opasniji nego višak šećera u krvi, jer dva najvažnija organa koje ne mogu da, odnosno mogu jako kratko vreme koje se meri minutima, srce i mozak, bez šećera ne mogu da funkcionišu. Tako da njima se uz veliki oprez neki blagi post može dozvoliti. Vi takođe znate da u stvari i kod posta postoje razne gradacije, nekih 5 stupnjeva kako se može držati. Znači, taj neki 5. stepen bi možda mogao da... Prosto ne želimo nikome da uskratimo njegovo pravo i slobodu da... Ali da sebi prilagodi. Očisti svoje telo i dušu. Šta je sa trudnicama? Ali mora se prilagoditi. Takođe, većina sveštenika smatra da i deca koja rastu, i trudnice, znači, kao i hronični bolesnici, ne bi trebalo da se pridržavaju tih najtežih oblika posta. Svakako da treba da se navikavaju ukoliko rastu u takvoj sredini i pokazuju neku želju da u nekom vidu prepoznaju takvu neku vrstu ponašanja, ali u suštini ni njima to baš nije najkorisnije, jer oni rastu i njima su neophodne te belančevine svaki dan. Da, i kada smo u ovom periodu sezonskih virusa, onda kažemo, pa dobro, post će nam u stvari pomoći da ojačamo svoj organizam, odnosno ishrana, ili naprotiv? Da vam kažem, jednim delom će pomoći u stvari da mi detoksujemo naš organizam, ali u postu postoji manjak unosa minerala. Naprimer, kalcijum se ni iz jedne namirnice ne apsorbuje tako dobro kao iz mleka. Mi imamo u namirnicama biljnog porekla kalcijuma, naprimer to je susam. Dobro, ima ga i u ribi, ali ovo je post, da kažem, 2 puta u toku posta mi imamo na meniju ribu. Tako da, u principu, mi moramo da uzmemo suplementaciju kada postimo, a to je, recimo, 1000 internacionalnih jedinica vitamina D, 1000 miligrama kalcijuma i vitamina C. Znači, da, uz ishranu naš organizam nadoknadimo pomoću suplemenata. Tako je, tako, od samog početka. Dobro, a recite mi, dakle, kada pričamo samo o imunitetu, to je dovoljno. Jel? Šta god da koristimo, kako god da se hranimo, ili nije dovoljna samo suplementacija, nego je dovoljan i jelovnik? To je jelovnik, znači da uz izbalansirani jelovnik imamo i suplementaciju. A šta je izbalansirani jelovnik u strogom postu? U strogom postu izbalansiran jelovnik je da imamo žitarice, znači kao temelj ishrane, kao temelj piramide, i da to konzumiramo za vreme doručka. Da popodnevna užina, znači ta neka oko 12 časova, bude voće, ručak, da bude na vodi, znači pripremamo namirnice koje su niskog glikemijskog indeksa i ne koristimo šargarepu u pripremi. Šargarepa ima visok glikemijski indeks, znači kada kuvamo, mi kuvamo recimo sočivo samo na vodi i dodamo na kraju začine. I može, recimo, neki luk. Znači, ne koristimo šargarepu, grašak isto izbegavamo. Jer šta se dešava? Naprimjer, ko je zdrav, on može.
ali ko ima dijabetes ili insulinsku rezistenciju, tu se javlja ta vučja glad, znači glikemija naglo raste pa naglo pada i posežemo za većom količinom hrane. Zašto se ljudi uglavnom muguje tokom posta? Dakle, ja sam i namerno u najavi rekla, vi kad postite, vi ćete pojesti i testenine u većoj količini nego inače. Dakle, hranit ćete se sa namirnicama koje su namirnice koje služe za dobijanje kilograma. Tako je, tako je. Ajde da budemo precizni. Jer mi smo u stvari svi brzo živimo i ne stignemo da pravilno izbalansiramo i da pravilno pripremimo obroke unapred. Pa ćemo poći do pekare, aha, kifla je na vodi, posle pošćemo kiflu. A to su u stvari transmasti. Jer, mislim, u pekari koriste margarin. Margarin ne bi trebalo uopšte da se koristi u ishrani. Onda kada je dan na ulju, sad ćemo pogačicu uzmeti, pa ona je još gora. Znači, i tu se dešava u stvari to dobijanje kilograma i čak posle posta se desi da naglo skoči holesterol. To zna i doktorka. Znači, da neko ko nije uopšte imao holesterol, posle posta dobio holesterol. Iako se hranio posno. Da, i imao suplementaciju. Da. Pa dobro, ali u stvari, pretpostavljam da postoji neka formula koja je jedinstvena za sve one koji su zdravi, gde vi nećete da dobijete holesterol, da ne pričamo sada o tome da li ćete da se ugojite ili ne, nego nećete dobiti holesterol. Dakle, nećete posle 7 nedelja izaći iz posta sa nekim zdravstvenim problemom. Naravno. Nego očistiti dušu, telo i biti zdravi. I jeste. Znači, tim izbalansiranim obrokom mi recimo tačno se zna kada u koji period dana šta smemo da pojedemo. Naprimjer, uveče nećemo jesti voće. Jer biosintezom masti kiselina voća prelazi u holesterol. Uveče ćemo pojesti proteinski obrok, a to je, znači, pošto u postu nema proteina, napravit ćemo u blenderu, recimo, orašaste plodove sa tahinijem, dodati začin i to će biti kao humus, ne kao humus, nego humus pojesti sa nekim zdravim parčetom hleba i tako ćemo uneti proteine. A uveče, recimo, kada smo gladni, u najvećoj koncentraciji je enzim pepsin. On vari proteina. Znači, to je negde oko 20 časova i to bi nam bio poslednji obrok. Tako ćemo izbjegnuti u stvari da nam se pojavi holesterol posle posta. Da, što je u stvari i najvažnije. Dakle, i važno je posle posta, i time i da završimo ovaj razgovor, važno je posle posta se ne prebaciti odmah na jaja, meso, kolače, torte. Koliko nam treba dana da izađemo u stvari iz te ishrane koju smo vodili tokom 7 nedelja? Postepeno. Znate kako? Znači, ja uvek kažem da je ključna reč umerenost. Kada prestanemo da postimo, mi ćemo umereno da uvodimo namirnice. Naprimer, ako je to Vaskrs, znači Vaskrs, i sad se svi prejedu, pa onda završu u hitnoj pomoći. Ne. Mi ćemo pojesti 2 kuvana jaja. Znači, prvog dana 2 kuvana jaja i neku salatu i to neko parče mesa za ručak i to je to. I posle ćemo postepeno, polako uvoditi namirnice stepen po stepen. Znači, nikako ne prejedanje, ali imat ćemo redovno izbalansirane obroke na 3 do 4 sata. Jo, kad bismo mogli tako, ne bismo imali probleme nikakve, da. Ali baš sam vam zato i zvala da nas podsjećate stalno, da treba da vodimo računa o sebi. Dakle, kao što su naše bake govorile, zdravlje na usta ulazi, tako treba da se ponašamo. Ja to ne bih rekla za vas da vi ne vodite računa. Ja vodim. Da, ja vodim, ali znate šta, i postoje momenti kada ne vodite računa, pa onda ali mislim da ste vi trebali da budete nutricionista, lekar. Da vam kažem, trudimo se, ima tu i genetike. Hvala vam mnogo na gostovanju i hvala na svim ovim savjetima, ali ono što jeste važno jeste da te sve polemike koje se vode na društvenim mrežama, da li deca bi trebalo da poste ili ne, iz zdravstvenih razloga, odgovor ste dali
vrlo jasan, da. Ima vremena kada će postiti, kada budu porasli, a sada, kako se to kaže, neka za njih poste mame i tate, rodbina, bake, deke. Hvala vam mnogo na gostovanju. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.